Život u Boru i okolini uglavnom zavisi od rudarsko-topioničarskog basena Bor, u kojem je zaposlen najveći deo stanovništva. Danas ovaj gradić ponovo počinje da živi, što je znak da IRTB dobro radi, ali pre 10 godina situacija se činila bezizlaznom. Za neke je i bila, pa im je valjalo priteći u pomoć. Nevladina organizacija Resource Center aplicirala je 2007. godine kod Evropske agencije za rekonstrukciju za sredstva kojim bi se finansirao projekat Preporod Tajanstvenog istoka. I dobili su ga. Na taj način otvorila se mogućnost razvoja seoskog turizma, što je za zaboravljena sela bio pravi spas. On se baš bazirao na razvijanje seoskog turizma u našoj opštini zbog te industrije koja je u tom nekom periodu zamrla. I onda smo hteli da ljudi koji su ostali bez posla u RTB-u i tako dalje, da krenu da rade baš za seoski turizam. Svih 14 sela u Borskoj opštini obišli su po 3 puta i edukovali više od 1000 ljudi. Među njima je bila i Mira Grujić iz sela Gornjane, udaljenog 20 km od Bora. U pravom malom raju, gde su se i priroda i čovek udružili kako bi napravili idealno mesto za odmor. Uz naravno nezaobilaznu domaću hranu, izvorsku vodu i plodove netaknute prirode. Ovde imamo jako čistu prirodu, čistu hranu imamo. Sad se par kuća bave organskom hranom, tu smo i mi pripadamo. Znači, celo imanje koje imamo je organsko se sad proizvodi. Znači, ovdje su 3-4 kuće, a i ostali ljudi pa ima ko ne prska baš mnogo tako. Onda, tu ima i sira i mleko i povrće i voće, da ne nabrajamo sve redom, povrće, voće, meso, sve što je potrebno. Ovde imaju čisto, na kraju imaju i vazduh, što mislim da je najčistije, da nigde nema čisto kao što je ovde. Znači tu je veliki krš, mali krš, stol, deliovan, okruženi smo u takvu lepu prirodu, u krševe, mnogo je lepo. Na njihovom gazdinstvu u 2 sobe može da se smesti 6 osoba, a cena prenoćišta je 1400 dinara. U cenu su uračunata 3 obroka, kao i domaći sokovi i likjeri, među kojima je brend Rakija od Žalfije, jačine preko 23 grada. Tu je i bazen u kojem su nekada bili šarani dok ih nije posetila vidra, pa sad služi za kupanje. Osim vidre, sve druge životinje su mirne i čine jedan mali zovrt. Imamo krave, ovce, svinje, kokoške, ćurke, oko 50 imamo mladih i stari imamo plus. Imamo plovke, imamo paonove, imamo starije paonove i imamo mali ovi satirići. Znači ima skoro sva živina, maltene, ne baš, ali uglavnom. I organska hrana. I organska hrana, imamo hjeljdu, kukuruz, žito, naše, sve se naše proizvodi. Baš to isto sve, od očarga, repe, paprike do krompira, sve to naše. I jaja, imamo naše, to je sve organsko. Kupinu imamo i tako. Nažalost, u ovoj idili će po svemu sudeći uskoro uživati samo Grujići. Ideja je bila dobro zamišljena, oni su ispunili sve kriterijume za dobijanje dozvole, ali nedostaju gosti. Nešto veća udaljenost ovog sela možda ne bi predstavljala problem da je put malo kvalitetniji, ali to je jedno od neispunjenih obećanja lokalne samouprave, kaže Mira. Mi smo očekivali malo više pomoći i od turističke i od opštine i od svih, da to krene malo bolje, međutim to nešto slabo loše ide, baš loše ide. Zato što smo mi pre 3 godine imali neko udruženje, onda baš iz tog udruženja to se odvajali par ljudi koji neki rade sa papirima, neki rade bez papira, više se to radi na crno. Tako da ovi što su registrovani slabo imaju gosti, ne samo ja ovde, nego i ovim drugim selima koji su registrovani isto prođu kao što ja prolazim. Znači, to se radi više na crno, tako da baš smo razočarani. Da je loše, potvrđuje podatak da Mira ove godine nije imala ni jednu posjetu. Bilo je poziva, kaže ona, ali razume ljude što odustaju jer ne žele da lome kola po lošim putevima. Zbog svega toga verovatno će odustati od seoskog turizma, čime će svakako više izgubiti putnici i namernici nego ovi vredni ljudi. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.